krenuo sam u favelu dole, pa šta bude, niko se ne spušta dole u favele, zato što, naravno, nije bezbedno, nije sigurno. Sad je pored mene prošla jedna policijska patrola. Ja ću sad pokušati nešto metvarno da ih snimim. I'm going down! Danas nemamo obezbeđenje. Strancima je izrečito zabranjeno da se kreću ovde u faveli sami. Spustio sam se u favelu. Da, ja sam definitivno budak. Vidjeli smo te još dok si se spuštao sa vrha brda. I nismo mogli da verujemo da ćeš sam doći u favelu. Već sad imam neku ozbiljnu pretnju iza. Mislim da ću morati da odemo dalje. Ljudi se na sve načine bore nekako da prežive. Ćao! Adio! Ćao! Moramo budemo vazili zato što nikad ne znam da odavde ko vam ide s leđa. Encantado de conocerte, amigos. Hercule peruano! Como asiste? Adelante! Mablo! Ajá! Está grabando mi causa, está grabando. ¡Hey! Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Prethodnog dana uspeo sam da uđem u jednu od najopasnijih favela u Limi. Međutim, nisam baš dobio ono za čim sam tragao, pa sam ovog jutra na istom mestu, u želju da se sam spustim u zabranjeni i opasni kraj prestonice. Koliko ste mislili da ova kubanska muzika u pozadini znači da sam promenio lokaciju i da sam iz Perua otišao malo severnije i došao do Kube, varate se. A vratio sam se na isto mesto na kom sam bio i juče. A iza mene vidite vrh San Cristobala. E sad, zašto sam se ja vratio ovdje? Vratio sam se zato što juče sam bio u faveli i mislio sam da sam ispričao neke priče koje sam želeo da ispričam. Međutim, kada sam se vratio juče u Limu dole u grad, svoj smeštaj, razmišljao sam da dosta toga nisam uspeo da snimim i dosta toga nisam ispričao što se tiče favela, jer otišao sam u favelu sa jednim razmišljanjem i sa jednim mišljenjem, a izašao sam iz favele sa potpuno drugim. Međutim, moje vreme je bilo isteklo, nisam imao više ni obezbeđenje, nisam više mogao da se zadržim u faveli, tako da sam odlučio danas da se ponovo vratim u favelu i da dovršim započeto. Tako da se nadam da će ovaj dan biti uspešan kao i juče i da ću izaći iz favele sa kamerom, opremom, novčanikom, rancem i svim ostalim stvarima koje mogu da nestanu za trenoka. Kao što vidite, nema nikakve vegetacije i deo je izolovanih brda planinskog lanca Anda i odredište za katoličko hodočašće dva puta godišnje. San Cristobal je zapravo brdo koje se nalazi iznad same Lime, 400 metara iznad grada. Pre dolaska Španaca, za lokalno stanovništvo ovo brdo je bilo sveto, međutim dolaskom Španaca to naravno sve nestaje, tako da lako počinje da se naseljava lokalnim stanovništvom koji je pripadao, ajde kažem, toj nekoj nižoj klasi. Kasnije, kako su Španci razvijali grad Limu, dolazili su robovi koji su naravno živeli pogađate gde. Krenuo sam u favelu dole, pa šta bude, bit će vrlo zanimljivo s obzirom da imam neke novosti koje baš me ne raduju, ali o tom ću vam nešto kasnije reći. Evo, gore je vrh Santo Cristobala, krst čuveni i to brdo se dole spušta i evo ispod je ovdje dole favela. Generalno, ljudi ovdje mogu da dođu koji su iz Lima, znači mogu da dođu kolima i da dođu do samog vrha. I to je to, niko se ne spušta dole u favele, zato što, naravno, nije bezbedno, nije sigurno. Sad je pored mene prošla jedna policijska patrola, uzela mi je podatke u slučaju i ostavio sam im ovim kontakte, oni su mi dali njihovo u slučaju da im nešto zatreba. S obzirom da, čemu se radi? S obzirom da danas nemamo obezbeđenje. U prevodu, to znači da favelu vas niko neće dirati ukoliko ne vidi da nosite razne vrednosti sa sobom ili ste stranac. Definitivno, strancima nikako nije mesto ovde i strancima je izričito zabranjeno da se kreću ovde u faveli sami. Međutim, moram da uradim tu priču i idem sada dole, pa šta bude. A imam i nezvano društvo. E, taman, samo steo. E, gledajte sad, evo je policijska patrola, gore.
koji su sada, ja ću sad pokušati nešto na kvarno da ih snimim. Pošto su već mi, već su ovaj kao krenuli. Sad ću da vidim. Ja sad idem dole. Evo ih ovde. I'm going down. Gracias. Evo, kao što sam rekao, policijska patrola je tu. I sada ću da se spustim dole. Evo ih ovde. Peligroso, llamando. Tu. Si, gracias. Čuli ste, videli ste. Ukoliko bude ima neki problem, imam njihove telefone pa ću ih zvati. Krajnje uzbudljivo. Ovo su neke stvari za koje živim na putovanjima i koje me čine srećnim. To je da snimim i uradim nešto što nije već viđeno i što želim da prikažem onakav život kakav zapravo jeste. A ne sad da idem da ulepšavam stvari i da slikam turističke atrakcije po gradu. Naravno, radim i to u svakom slučaju, ali želim da snimim nešto što definitivno vjerovatno nijedan normalan stranac ne bi uradio kada bi se našao u Limi. Ali, Rimac me čeka, evo pogledajte. Pogledajte ovu divnu favelu. Naravno, stepenice idu dole do same favele. To ste vidjeli i juče. Moji čuvari za danas, da ih snimim još jednom. Imaju divan pogled na favelu. Kada dobijem priliku da snimam ovako nešto, uvek sam u problemu. Moj veliki problem je taj što svaki put kada zastanem na neki vidikovac odakle se vidi savršeno favela, to odavde bukvalno na svakom mogućem metru, slikam sve živo. Koristit ću još definitivno samo još ovaj vidikovac, da vam pokažem kako zapravo izgleda favela. A da sam duboko unutar favele, govore mi ove oronule kuće, prekrivene starim limom. Uski prolazi gde može da prođe jedva jedna osoba, kao i mnogobrojni struni kablovi, ilegalno i haotično razvučeni kroz naselje. Spustio sam se u favelu. Sada sve ide dobro, rekli su mi samo da se često osjećam iza sebe, da vidim da li ima neko ili ispred sebe, da ne upadnem u ruku. Ovi sada što gledaju iza, to su takozvani čekeri, oni javljaju kada neko uđe u favelu, posebno ako je sa vidljivom opremom. Da, ja sam definitivno budak koji nije stavio kameru u torbu, ali treba mi ova kamera kako bi snimio što više. Naravno, oni javljaju kada neko dođe onima koji trebaju da znaju. Hvala, se ne budem dobar i naravno u nekim delovima vas presretim. Hvala i to je to, ali sam nadam se neće to desiti. Hvala, buenos días, como estás? Muy bien. Biće meni muy bien. Ukoliko ovi tineđeri dojave, nisam ovde. Ja sam dovoljno lud, sad ću ići malo da pročeskam sa njima, da pitam kakav je život ovde. Hablo ingles? Ingles? No, habla ingles. Español. Hablo un poco español. Es Rimac? Rimac? Es muy peligroso. Da li je opasno šetati se kroz favelu? Za nas nije, ali za tebe i tekako. Ti si stranac. Vidjeli smo te još dok si se spuštao sa vrha brda i nismo mogli da verujemo da ćeš sam doći u favelu. Samo čuvaj kameru. Iz koje si zemlje? Iz Srbije. Čuo si, znaš li gde je? Nisam siguran. Pošto pratite fudbal, imamo dosta poznatih igrača. Naprimjer, naš kapiten Tadić igra u Ajaxu. Futbol. Serbija je Dušan Tadić.
Ajax, kapetan. Da, da, on je odličan igrač. Absurdo. Tadić pe. Si, si, tadi, si, si, si. Srbija je Novak Đoković tenis. Tenis. Novak Đoković. A i Novak Đoković je Srbin, najbolji teniser na svetu. Da, on je šampion. Tako je. Si, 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 si. Gracias, amigos. Gracias. Tardes. Dobro. Da sam uspio da snimim nešto, makar malo sam stupio konverzaciju sa njima, da vidim da li su stvari čekeri ili su samo dobra deca koja se tu slušaju muziku. I mislim da su ono drugo. Jer ipak imam veru u ljude i verujem da svako može da bude dobar, a ne da se samo bavi kriminalom i da osim ovim favelama, kriminal je ovdje na visokom nivou i deca već u 10. godini počnu da konzumiraju tu drogu, to je naravno jeftina droga. I ovaj, ali tu drogu naravno ne proganja, nego počinje u žalu. To je kamera. Naravno, mi već u ranim godinama počinu da konzumiraju tu drogu, tako da je to ovaj veliki problem ovdje. Kažem, znači, više ne preprodaju i ne zarađuju za porodicu, nego je konzumiraju. Znači, konzumacija droge je ovdje najveći problem. E sad, da im desi. Znači, ovdje naravno... O, Perito! Toma, to! Kao što sam rekao, ovaj, kučići su ovdje svuda. I ono, naravno, u favelama što imate... Mislim, kad bi upisao miris favele, upisao bi je recimo kao miris trećeg izmeta koja je na sve strane. I sad verovatno sam i u neki ugazio. Naravno, jasno vam je da iz bezbednostnih razloga koristim samo GoPro kameru, pa se trudim da prikažem što je više moguće. Eto, već sad imam neku ozbiljnu pretnju iza. Znači, ovo je neko ko može da... bude, ne znam da ga vidite, da će podići kameru malo. Ko može da bude osoba koja nam pravi problem. A će se praviti kada ga nisam video. Sorry, ugasit ću kameru. Prošao sam ovaj bila lažno puno. Tačnije, barem se ja nadam da je tako. E sada, evo, ovdje ću da zastanem. Mislim da me je snimilo sigurno da sad jedno pola favele koji su svojim kućima i zatvoreni. Mislim da smo mi snimili kako da se šunjam ovim uličicama, definitivno se šunjam. I pitaju se da li je ovaj čovjek normalan ili ne, ali ja ću odmah reći da nisam. Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias. Ovo mi je delalo kao čeker. Naravno, ljudi koji žive u faveli se snabdevaju u faveli, postoje da je veliki broj tih malih prodavnica. E, evo sad ovo, ono što sam vam rekao. Ovo već nije dobro. Napravio sam namjerno krug kako bih došao do mjesta gdje su me pre nekoliko minuta srela dva dječaka koji slušao muziku i kad sam rekao da možda imaju dobre namere. Međutim, kako sam ja zašao u drugi kraj ulice, oni su se izgubili, da, znači nema ih. Da li da verujem da su otišli nekom da dojave ili da verujem da su samo jednostavno otišli kući jer im se istrošila baterija na onom zvučniku koji su puštali muziku. Ali rekao sam da verujem u ljude, tako da... A, evo ga, piše da je ovo jedan od njih. Piše telefonom, samo se nadam da nije. A? Mhm. Oh! Salida. Izlazi na ovu stranu. Da, samo napred. Gracias. Luego. Dobro. Samo sam ga provjerio da ništa radi, ali mislim da je počeo da piše nekom poruku da pojavi da sam ovdje, ali mi je lepo kulturno objasnio da treba da se spustim, odnosno da izađem iz favele ovdje jer je bliže. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Zaštitni znak Rimaka su koloritne fasade. Pokušaj vlade da vizualno u očima posmatrača umanji sivilo života u faveli. Buenos dias! Buenos dias! Como ah, que colores! Ay, sí, que colores! Farbe su za kuće? Da, to je projekat vlade. Čuo sam. Tu je pintadora?
No, yo soy trabajador. Ah, trabajador, a vi oslikavate murale? Ne, samo pripremam boje. Gracias. Ćao. Adio. Ćao. Divni ljudi. Izgleda fino. Super. Previše osmeha sam dobio danas za jednu favelu. E, to je upravo ono o čemu sam vam pričao, da favela ne mora nužno po sebi da znači da je ovo loše, jeste opasno mesto i nije uopšte preporučljivo kretati se, jer može da vam se desi svašta u bilo kom momentu, međutim, mogu da vam se desi osmisi, može da vam se desi milion lepih stvari zbog koji ćete biti stresni i u jednom momentu nećete zažaliti zbog toga što ste rizikovali i došli u favelu kako biste, ne znam, pročeskali sa klincima o tome da li prate sport, o ljudima koji se bave čistom umetnošću, a i mogućim... Dobre. Moram budemo glazili zato što nikad ne znam da ko nam ide s leđa. Murali svakim danom sve više krase oronule sive fasade. Ko zna, možda makar malo pozitivno utiču na stanovnike Rimaka. Jer oni su najbitniji. A ne šta ću reći ja ili bilo koji stranac kada pogledamo šarenoliku favelu iz istorijske četvrti grada. Vidite značajnu razliku u odnosu na ove više delove favele. U ovoj niži delove favele imaju malo šire ulice i sad vjerojatno u nekom momentu ne biste onom rekli da je ovo favela. Međutim, sve gore tamo iznad, to je sve favela. Sam fenomen favela je jako čudan jer ljudi se na sve načine bore nekako da prežive. Favele nisu samo kriminalci, nisu samo narkodileri i ostalo. Ljudi u favelama pripadaju nekoj srednjoj klasi i prinuđeni su ovdje da žive zato što nemaju novca da žive u samoj Limi, jer je zaista preskupo. U Limi je recimo iznajmljivanje stana negdje oko 1.500 dolara, dok je ovdje, da vero ne, ovdje u favelama se izdaju stanovi negdje oko 300 dolara. Pogledajte u kakvim uslovima oni žive. Naravno, ima i kriminala, rekao sam. Kriminala ima svuda. Kriminala imate i u urbanim sredinama gdje je cena kvadrata 50.000 dolara. Ali ovdje je generalno najlakše manipulisati ljudima i igrati sa njihovom sudbinom s obzirom da nemaju novca i da su prinuđeni da rade neke stvari. Međutim, ovdje rade mnogo gore stvari i od same trgovine narkoticima, to je da konzumiranje narkotika, jer deca već do 10. godine ove su već ozbiljni zavisnici, što je jako loše. Ne znam da li se lepo vidi, ali... Ono što sam rekao, pojedini delove favele su po znacima navoda sigurni, zato što su pokriveni kamerama. Evo jedna kamera je ovdje, ovdje je na ćošku i ovdje je... Nekde sam video druga, ena je tamo skroz od ćošku, da je ova plava zgrada. Evo ga i znak da je dovde, znači do ove bandere se snima. Znači i ovaj deo je kao pokriven kamerama, međutim onaj drugi deo nije. I to je ono na što su me upozoravali, rekli su mi da idem samo do bandere, ne dalje. Ne znajući da sam ja peške sišao sa samog vrha i spustio se niz uličica. Tako da mi je ovaj po znacima navoda opasni deo ovaj favele koji nije pokriven kamerom, baš ne predstavlja neki problem za snimanje, ali sigurno nisam kad uperim kameru ovdje, jer onda oni imaju neki dokaz da ih snimaju. Hola! A polako postajem sumnjičav. S razlogom. Mislim da ću morati da odemo dalje. S obzirom da sam primetio da me jedan muškarac, duga crna kosa, potpuno crna maska, prati me već neko vreme. Čuva mi se kad sam se spustio u ulicu, pašao je pored mene i počeo nešto da kuca telefonu. Tako da mislim da sam dosta radio i snimio i trebalo bi što pre se izgubio, mislim da sam već čekiran odavno i da sam već i na radaru mnogim. Međutim, ono što me najviše obraduje su deca. Hola amigos, ¿qué pasando? ¿Cómo te llamas? Abi. ¿Y tú? Tarisa. ¿Y tú, hombre? ¿Cómo te llamas? André. Ángel. Ángel. Me llamo Ángel.
Angel! Oh, like the angel! Oh, Angel. Encantado de conocerte, amigos. Drago mi je da smo se upoznali, drugari. Encantado. Deca uvijek govore jedan jezik. To je ono što me najviše raduje da gledam. A raduje me i što sam uspeo da se spustim do samog izlaza. Pa je sve odjednom postalo opuštenije. Hercule peruano, como asiste? Strong. Pa čakute. E, Serbia. Djokovic. Djoko, tenis, je. Peru će biti svetski šampion u fudbalu. E, sa broma, no? To mora da je neka šala. Gracias, amigos. Numero uno. Djokovic. Yes, Serbia. Eto, Novače, dobit ćeš sad ekskluzivno video da imaš velike fanove i u najopasnijoj faveli u Lini. Carski. Ostaje još samo jedna stvar koju sam želeo da iskusim još od prvog dana u faveli. Moto taksi. Samo ime kaže o kakvom prevozu se radi. Vozi samo po lokalu. I najjeftiniji je način prevoza u granicama favele, jer dalje mu nije dozvoljeno kretanje. E? Da. Može vožnja? Naravno. Siguran si da mogu da stane. Upadaj. Sada ćemo da imamo da li je moto taksi dovoljan za Maričića. Morat ću ovdje da snimim i ovom GoPro kamerom, zato što nisam siguran da ću... Čekaj. Ači pet. Nombre? Miguel Rojas. Miguel Rojas. Quanto años tienes? 40. Oooo. Dovio. Ja, si. Dobro. Da imamo da li ću da uđem. Oooo. Oooo, Miguel. Adelante! Woo! Now we are good. You can go, yeah. Opa, ima ovdje mjesta. Ima ovdje mjesta iza mene. Mislim sam da nema, ali pored mene ne može niko drugi da stane. I... Trabajar mucho! Radiš mnogo? Da, vozim svaki dan. Imaš li neke zarade od toga? Ima, ali ne dovoljno. Zato radim i noću. A prevoziš li turiste? Da, često ih vozim gore na brdo, jer je peške kroz favelu veoma opasno. Ovdje može da stane troje ljudi. Tres personas, a ti? Turistiko? Troje, ovdje, stvarno? Da, da. Možda peruanaca, jer vi ste dosta niži od mene. Ma ne, može tri osobe koje su visoke kao ti. Dobar je lik, Mihel. Pa smo nastavili veselu vožnju i ubrzo dobili društvo na putu. Ej! Amigos! Ma flow! Aha! Kakva ludnica. Koja je cijena vožnje po osobi? Uglavnom su to poznate rute za stanovnike favele. U proseku košta oko 2 solesa. A po una persona? Po una persona cobramo depende la distancia. Por ejemplo, los te llevas y te quedas de sano, te voy a cobrar 2 soles. ¿Dos? Dos soles sería... ¿Stvarno? Da, je li to mnogo? Ne, to je premalo. Pa ona plaćuje, znači, otprilike za nekih 5-10 minuta vožnje, ona plaćuje 2 sola. 2 sola vam je, mislim, ova je otprilike negdje oko 50 dinara. Ali dok vidite, ne znam, na iskustvo, ja sam nadal će me odbaciti sad na tamo da mi ostavim. A, aki! A, gracias! Gracias, Miguel! E, sad moram ovdje da nađem 10 mi pare. Nemam 2 soles. Izvoli 10. I hvala ti na ludoj vožnji. Hvala ti! Gracias, Miguel! Mi amigo! Tako,
To je jedno nezaboravno iskustvo koje košta 50 dinara. Zako se pitate, ja sam ostavio 10 dolara, otprilike 10 dolara, negde oko 250 dinara. Neverovatno. Ali ima posla, kaže mi Miguel da ima baš dosta posla i da stalno razvozi ljudi, jer to je u suštini najjeftiniji oblik prevoza ovde u Limi. I kaže da prevozi turiste, kao što su čuli, rekao je da prevoze i više od 3 osobe. I sad baš nisam nešto naravno siguran, ali bio sam nezadovoljan. Par sati kasnije, bio sam u ne tako originalnom taksiju poput Mihelovog, na putu do svog hotela u Limi. Ukoliko ste mislili da je Marići završio svoj snimajući dan, varate se, jer ne završava se snimanje prvim zalaskom sunca, već se nastavlja duboko u noć, jer se tada pune baterije, prebacuje se materijal od današnjeg dana, pregledava se i jučerašnji materijal, šta je snimljeno. Danas mi je bio super dan, bio mi uspešan, snimio sam dosta toga i kao što čujete, slušam u taksiju. Zanimljiva muzika, s obzirom da se bliži Navidad i onda su sve te božićne numere aktualne i popularne čak i među taksistima. Ono što sam htio da vidim je, juče sam snimao favelu iz drona i to me jako zanima da vidim kako je ispalo to. Nadam se da je ispalo dobro i da sam uspeo da vam prikažem Limu iz ugla iz kojeg ju je malo ko video. Favela je ujedno i poslednje što sam snimio ovde, jer već narednog jutra krećem ka džungli, čuvenoj peruanskoj selvi, gde me čeka život sa jednim od najpoznatijih amazonskih plemena. Siguran sam da ćete biti ovde. Manga! Manga! Trip! Trip! Yeah! Yeah!